Hvala doktorki Nadi Macuri na ovim informacijama. Navikli ste u emisiji za Beograd, bavimo se prevencijom zdravlja, odnosno onim temama koje pomažu svima da se bolje osjećaju, ali da vode unapred računa o tome kako će zdravlje biti sutra. Također, bavimo se informacijama koje ukazuju na one bolesti koje su retke i koje negde moraju biti pomenute u medijima zbog toga što se ljudi bore sa njima. Plućna hipertenzija je retka, veoma teška i smrtonosna bolest od koje oboljevaju uglavnom mladi. U Srbiji je do sada dijagnostikovano oko 150 pacijenata. Svetski prosek je od 20 do 40 stanovnika na milion stanovnika. Zapravo, o kakvoj je bolesti reč, pričat ćemo u nastavku emisije za Beograd. Sa nama Mirko Glavinić ispred Udruženja plućne hipertenzije Srbije. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Šta je zapravo plućna hipertenzija? Pa, plućna hipertenzija, kao što ste rekli, jeste zaista retka, teška, veoma opasna bolest koju karakteriše abnormalno visok pritisak u plućima. Pa možda gledalcima ako je jednostavnije nekim našim rečima da objasnimo, pošto stručnjaci to mnogo komplikovanije kažu, objašnjavaju, jeste. Pa ako uzmemo kad zdrav čovjek pri nekom naporu, njegovo srce počinje brže da radi i plućne arterije se proširuju, rastegljuju se da bi bolji totok kiseonika bio do mišića. Kod ovih ljudi, nažalost, to nije slučaj, njihove arterije su zadebljane iz nekog razloga za sad nepoznatog, nisu u stanju da se proširuju kako bi bolji dotok kiseonika išao kroz krv, srce onda mora mnogo brzo da radi, ubrzano, zbog toga se u tim uskim arterijama stvara taj visok pritisak i u stvari to je taj plućni arterijski pritisak. Usled tolikog pritiska i tokom tog napora srce koje radi, ono polako gubi funkciju, uvećava se i nažalost dolazi do jako lošeg ishoda. Jesu li tačni ovi podaci da je trenutno dijagnostikovano oko 150 pacijenata u Srbiji koje boluju? Pa jeste, da, to po našim saznanjima i u stvari u saradnji sa klinikama gde se ti pacijenti dijagnostikuju, postoje dva centra gde se oni dijagnostikuju i leče, to je Institut za plućne bolesti Vojvodine u Kamenici i Klinički bolnički centar Srbije ovde u Beogradu. Jeste tačan podatak, ali on ukazuje da se upravo nalazimo na tom nekom donjem delu proseka, nekih 20 stanovnika na milion. Ono što se, ajde po znacima navoda, zna se da njih još postoji, nisu još uvijek dijagnostikovani, jer je procedura dijagnostikovanja izuzetno komplikovana, teška, zato što oni te simptome koji imaju, osnovni simptomi jesu neki simptomi zamaranja pri najmanjem naporu, ne možete više da uradite nešto što ste ranije mogli, gubite kondiciju, imate nesvestice, padate u nesvest. Procedura, to su sve neki simptomi koji mogu da ukažu na astmu, recimo, znači neke mnogo manje, da kažem, opasne bolesti u odnosu na to. A šta je sad tu presudno, izvinite što vas prekidam, dakle, da li dobar lekar i dijagnostičar koji će lako utvrditi tu razliku između simptoma ili šta je važno učiniti? Da, ima i toga, međutim, lekar, dijagnostičar mora da izrazi ogromnu sumnju na tu vrstu, jer ovo jeste retka bolest. I onda se ide sistemom eliminacije jednostavno bolesti i procedura svuda u svetu, znači nije kod nas, znači svuda u svetu jeste 2 godine, tako je i kod nas. Znači ako neki lekar fali edukacije, fali naravno i doktora koji će proći malo bolju edukaciju, da kad prepoznaju tako, kad dođe neka mlada osoba, pošto uglavnom je bolest koja napada mlade, kada dođe mlada osoba i kaže nemam više snage, loše se osjećam, ne mogu da izađem u stepenice, treba da izrazi sumnju da ga pošalje u specijalizovane centre koji to mogu da dijagnostikuju. Suština je što se pre, po znacima opet navoda, uhvati dijagnoza, što ranije počne davanje terapije. Tako je. Nažalost, do nekog poboljšanja velikog ne može, jer je bolest toliko je progresivna, poradi se sa najvećim malignitetima, odnosno kancerom debelog creva, kancerom dojke. Znači, toliko je jednostavno progresivna da ako se pacijent ne leči, znači dijagnostikovali smo ga, ne lečimo ga, ako je u toj nekoj, da kažem, trećoj fazi od 4 moguće, njemu je ostalo možda 2,5 godine života. Ukoliko se uspostavi dijagnoza na vreme, kakav onda dalje život vodi? Onda je ono što se kaže, njegova perspektiva mnogo kvalitetnija, mnogo bolja. Postoje lekovi koji mogu da ublaže te simptome i lekovi koji mogu da uspore napredovanje bolesti. Samim tim i odlažu ono što je neizbežno. Pa eto, moram da napomenem da kod nas, naravno to sad nije slučaj, jer kod nas je dostupan taj jedan lek, jedan jedini koji oni koriste, taj lek je bazni lek,
za neke lakše oblike plućne hipertenzije. Kako jeste progresivna, ona brzo pređe iz tog lakog u težak oblik, ti ljudi ovde nemaju terapiju. I sada kada govorimo o udruženju, zbog čega dolazi do osnivanja jednog udruženja i za šta se vi zapravo borite? Pa udruženje nastane upravo, mislim da je krucijalna stvar da udruženje postoji kod retkih bolesti, gde će da pokuša da sasluša pacijente, odnosno osobe koje jesu bole od retke bolesti, njihovu porodicu, da sublimira sve te njihove probleme sa kojima se oni susreću i da ih, ajde kažem, prezentuje nadležnim, u ovom slučaju Ministarstvu zdravlja i fondu. To je suština udruženja. Kakva je sada situacija? Dakle, mi znamo za određene korake koji su, kada je pitanju fond za retke bolesti, učinjeni. Da, pa nažalost u ovom ovde sektoru plućna hipertenzija je nekako skrajnuta potpuno, znači nije ni na marginama, ne nalazi se. Dakle, nema dovoljno u fondu koji je osnovan za ove bolesnike. Pa, da, to je fond, znači pri ministarstvu. Oni bi morali da svake godine po zakonu uvedu najmodernije, najdostupnije terapije za bilo koju retku bolest. Ako pričamo o plućnoj hipertenziji, do pre 2 godine nije postojao ni jedan lek. Znači, pacijenti su bili prinuđeni da te lekove nalaze u inostranstvu. Ono što je apsurd najveći, lekovi postoje. Znači, svuda u svetu postoje 15 široko dostupnih lekova na kojima je završene davne ispitivanja, su dostupni i u Rumuniji, i u Bugarskoj, i u Mađarskoj, i u Sloveniji, i u Hrvatskoj, po 4, 5, 6, 7 lekova. Kod nas, nažalost, je dostupan, kažem, samo taj osnovni. Imamo situaciju da, ukoliko uzmete u obzir da postoji jedan antibiotik koji ćemo i vi i ja, i moje dete, i moj otac da koristi, bez obzira zašto smo se razboleli, da li je to temperatura, da li je to neki drugi virus, nama će dati samo jedan lekić, pa evo vi vama ako je dobro od toga, probajte. Šta ste vi do sada preduzeli u cilju? Pa mi kao udruženje prvo smo pokušali da ono što jeste u biti neko udruženje da podigne svest o retkim bolestima. To radimo na način na koji je predsednica udruženja Danijela Pešić osmislila. Obratili smo se naime sportistima, fudbalskim savezima, obratili smo se raznim udruženjima, fudbalskim klubovima da nas podrže i ovu majicu evo koju ja danas nosim. Do sada je obuklo više od 300 naših sportista, počeo od onih mladih zlatnih orlića koji su prošle godine osvojili svetsko prvenstvo na Novom Zelandu, do fudbalere Zvezde, Vojvodine, rukometaša na rukometnoj utakmici Rusija-Srbija su takođe reprezentativci izašli u našim majicama, na derbi, na poslednjem derbi utakmici takođe su igrači Zvezde i Partizana takođe izašli u našim majicama. Juče smo, da kažem, obeležili Svetski dan plućne hipertenzije. Imali smo jedan izuzetno atraktivan događaj, naime Savez za konjički sport je organizovao otvoreno prvenstvo Beograda, gde su pobednici po kategorijama izašli u našim majicama, primili su pehare. Čak jedna prepona simbolično, pošto je 5. maj u stvari dan plućne hipertenzije, ta prepona koju su konji preskakali je broj 5 je bila simbolično namenjena tu. Došli su pacijenti iz cele Srbije, iz Vojvodine, iz dole, iz juga Srbije, bilo nas i preko 70 tu gde su pacijenti mogli da razmene između sebe iskustva i tu su došli apsolutno svi naši najeminentniji stručnjaci koji se bave plućnom hipertenzijom, koji bi zaista pohvalio, oni zaista jesu mađioničari, ali jednostavno njihov čarobni štapić prestane da deluje onog momenta kad bolest uznapreduje, a neminovno da uznapreduje i vi ne možete da mu date dakle, terapija je ono što je nužno i za što se borite. Tako je. Terapija je i da se poboljša jednostavno neki odnos u društvu, jer oni jesu hronični, ono što se mi zalažemo, oni jesu hronični bolesnici, ali nažalost nisu opet prepoznati u društvu. Imate pacijente koji žive 40-50 km od Niša, oni da bi došli do Beograda na kontrolu, oni moraju da pređu preko 600 km da bi stigli. Moraju kod svog doktora da uzmu uput, sa tim uputom idu dole u centar u Nišu, predaju uput, pa onda za 5 dana kad zasedne neka komisija koja će to da odobri, jer mora da im odobri, jer jesu hronični bolesnici, onda oni ponovo idu u taj Niš, pa idu za Beograd, iz Beograda se vraćaju. Za 6 meseci ponovo taj krug
sve im je nadoknađeno u vidu vozne karte druge klase Niš-Beograd. Ti pacijenti nisu sposobni sami da idu, ne mogu određeni metar da prođu, ali ne mogu 100 metara da prođu. Mi se nadamo se da ćemo ovim putem učiniti bar nešto, odnosno da će vaša borba biti, kako da kažem, imati veće rezultate u narednim mesecima, narednim godinama. Hvala vam na izvoru. Hvala i vama što ste nas pozvali. Nastavljamo informacijama koje su vezane za ono što zovemo servisni segment emisije za Beograd, da čujemo kako je stanje na putevima, imali zadržavanje na graničnim prelazima.